Bičevaci iz Mužlje, seoskog naselja kraj Zrenjanina, su odlučili da nam pokažu svoju veštinu upravljanja bičem. Smešteni u fijaker kreću van naseljenog mesta. Kako kažu, gušt je veći kada ovo oruđe zaigra na otvoreno. U polju među konjima i guskama, bičevi se uzimaju ruke i bez zagrevanja sa pucanjem se počelo. Ali kako se uistinu sa ovim počelo, još onomad među čobanima? Sa ovim bičem su nekada i sada zarade koru hleba normalno i zarade svoju platu. Ima i dan. Danas samo retko se može naći. A ono vreme, onda su čuvali sa tim bičevima i krupnu i sitnu stoku. Čak su i kuske čuvali. U letnim periodima kad se odmara goveda, onda i čobani su bili se odmarali i onda tu došlo do neke takmičenje ko više zna, ko više može ili ko šta može da se uradi. Pored dobre tehnike, kvalitet biča igra najvažniju ulogu. Pa krenimo od početka, to jest držalja. On treba da bude od 40 do 50 cm, izrađen od drveta tamne boje i zamazan u ono vreme slaninom, a sada mirisnim kremom. Pređimo na ukrase. Biće valački ukrasi. Imaš i na držku, to su sve ukrasi urađeno od kože i od kozije kože. Znači, od dve vrste kože se upotrebljava za izradu bičeva. Znači, ima osnova ovde kod mene jako dugačka, ali zato puca i tako glasno. Osnova je ova. Onda ova je sredina, odavde do ovde, a ovo je kraj i švigar je ovde koji je mnogi su rekli da je puca petarda, nije petarda, nego ovaj švigar. Švigar je deo koji boli. Bar tako kažu, srećom nismo iskusili. A puca li svaki bič istom jačinom? Bič jedan mora da ima neku težinu. Znači, otprilike trebalo bi da bude 1,5 do 2 kg bič, da bude onako baš da se barata. Ako su laki, onda ne može sa njim, samo onako, samo šiška, onako kao zmija. Ali kad ima već kilogram ili 2 kg, onda već ima moć, ima glas, tako da možda pukne kao puška. Na nastupima je dolazilo do nezgoda. Doduše, izazvane su strahom, a ne samim bičem. Zuje uši. Imali smo i takvih slučajeva, baš u Vrnjačku Banju, zagledali pa pod aparate mi pravo dum. I kad se puklo, ispustila aparat. To neki šteta, ali ipak je to štres ili uplaši se bilo ko od pucnjeva. Mladima je ova veština primamljiva, ali kako stariji majstori tehnike kažu, retki su oni koji se duže zadrže. Sad mladi toliko su, hajde ne kažemo to čak izuzecima, da su slabi, onda nemaju snagu to da izvedu. Treba to ipak malo fizička kondicija za to da se to uradi, ali neće. Više nema ono što se motiviše nekoga da bi to radio, zato što dosta težak je ovo da se radi. A i ono što sadašnje nema tih bičeva, u stvari sad materijal za pravi bič jako teško nabaviti. Ipak neki ne odustaju, pa tako poput ovog 17-godišnjaka, ko vitlaju vazduh i sa dva biča. Mene to bilo zanimljivo još kad sam imao 5 godina. Onda je mene to krenulo da bude zanimljivo i deda mi je pravio bič i onda sam krenuo da pucam, onda me učio raznim, kako da kažem, fazonima. Kako li devojke gledaju na sve to? Kako ko je. Neka gleda kao da je to nešto seljačko, sada izvinete, neki kažu, jao, to je super, pa vamo tamo, kako to puca, i onda objašnjavam. A šta kažu oni koji su nastavili druženje, ali samo sa bičevaocima? Razlozi prestanka su... Obaveze. Obaveze i život čoveka natera na svašta i onda moraš nešto manuti.
i lepe žene ili bič, pa sam birao bolje lepe žene da ostavim, a bičeve sa strane. Nakon svega, valja se okrepiti i druženje nastaviti i to uz posluženu guščetinu. Prijatno i do sljedećeg pucanja!